poznati propovednik je izjavio, ako želiš da vidiš i iskusiš Božja čuda, otkri šta je to što Bog radi u tvom naraštaju i uskoči u to sa obe noge. Amin. Ovo nije dan da se plašiš. Ovo si dan i kada treba da budeš pun vere. Veran, da se uzdaš u Boga. Amin. Božja reka je puna vode. U Božoj reci nema tako da je nekad visoko, nekad nisko vodostaj. Ona teče u potpunosti i teče slobodno sa prestola Božijeg. Reka se ta ne menja. Naš odnos prema toj reci se menja. Amin. Tako da večeras uskoči u Božju reku. Molit ćemo se za ljude na kraju. Uskoči onda u tu reku Božju. Dođi sa očekivanjem, sa verom. Jer Isus ovde. Za njega ništa nije preteško. Šta god ti treba, sve je u Hristu. I mnogo više od toga. Jer je On kadar, sposoban da učini mnogo više nego što možemo moliti ili zamisliti. Haleluja. Amin. Radost je biti ovde. Ne samo zato što ste vi ovde, zato što je ovde ovaj tim i zato što sam ja ovde. Zato što je On ovde. Haleluja. Isuse, volimo te i volimo tvoju prisutnost, Gospode. Amin. Večeras ćete čuti završnu poruku konferencije. I želim da vam kažem nešto jednostavno, ali opet u isto vrijeme snažno. Ti imaš šta da daš. Ti imaš nešto da daš. I želio bih sad da širom otvoriš svoje srce za Božju reč, jer će ti Božja reč uvek doneti dobro. Ona je uvek ispunjena čudima. Vera dolazi od slušanja Božje reči. Mudrost, instrukcija, duh, život. Sve tu Božjoj reči. Možeš biti spasen tako što prihvatiš Božju reč. To je nepropadljivo seme. I kada dođe reč, vera dolazi. Kada dođe reč, život dolazi. Isceljenje dolazi. Kada dolazi reč, tamo gde je Božja reč, a u njegovoj reči je. Znači, kada dolazi njegova reč, dolazi Bog. I kada primiš njegovu reč, primaš njega, primajući njega, sve je moguće. Haleluja! Isus, živa reč je ovde. Slava Bogu. Večeras, ako još ne poznaješ Hrista, nalaziš se na pravom mestu, zato što je On ovde. I On tebe čeka. Voli te, o tebi samo dobro misli i ima divan plan za tvoj život i želi da te spasi večeras. Ne znaš šta si propustio. Ako primiš Hrista, otkrićeš. Niko nije kao Isus Hristos. Amin. Hvala Bogu da On nije mrtva religija. Da je On živi Bog. Stvarni Bog. Bog koji menja život. On ima prave odgovore. Za prave ljude. Sa pravnim problemima. Isus je ovdje zbog tebe. Zato otvori svoje srce širom. I Hristos će u njega ući večeras. Ako mu dozvoliš. Oni koji su spaseni, šta god da ti je potrebno od Gospoda, otvori širom svoje srce i dozvoli da tvoje srce naraste u veri. Jer Bog želi da te silno koristi u ovoj žetvi zadnjih vremena na Balkanu. Isus je rekao, i ovo je evanđelje o carstvu, će se propovedati, hoće se propovedati u svim narodima, u svakoj etničkoj grupi, na celom svetu i onda, i samo onda, će doći kraj. Pripremamo put da se Gospod vrati. Pitam se, hoćeš li nam se priključiti? Pozvani smo svi u to. Svaki narod, vernici svakog jezika i plemena, svaki deo Hristovog tela. Pozvani smo sa svrhom. Imamo sudbinu. I data nam je božanska sposobnost u Božjem duhu, u imenu Isusovom i u Božjoj reči da donesemo promenu, spasenje, oslobođenje, isceljenje u živote ljudi zbog dobre vesti Isusa Hrista. Tako da Bog želi tebe da te pusti
u najuzbudljiviji život koji bi mogao da zamisliš. Naime, svaki dan je dar od Boga i svaki dan Bog ima plan za tebe.